Dobro večer. Ekipa emisije Život priča je u stalnom kontaktu sa vama koji redovno gledate ovu emisiju i hvala vam na tome. Od vas dobijamo mnoge sugestije, ideje i kritike i naravno sve je dobrodošlo. Neretko ostajemo u kontaktu sa junacima emisije Život priča. Posle emitovanja, to je ono što vi ne vidite i trudimo se da na sve moguće načine koji su nam dostupni pomognemo tim ljudima i da rešimo neke probleme. Dva pitanja koje nam najčešće postavljate su sledeća. Zašto nije usvojen Aleksin zakon? I da li su vraćena deca iz Turske onoj ženi ili Slavici Burmazović? Mi nemamo odgovor na ta pitanja, ali imamo nadu. Gledate Život priča. 18. avgusta 2015. godine Ejup Sabri Unđu kidnapovao je troje maloletne dece iz Srbije i odveo za Tursku. Ministarstvo spoljnih poslova Republike Srbije je ovaj slučaj zvanično proglasilo međunarodnom otmicom. Slavica odlazi u policijsku stanicu za strance, odeljenje za suzbijanje ilegalnih migracija i trgovine ljudima, gde daje izjavu u kojoj do detalja opisuje svoj život sa Ejupom. U izjavi, između ostalog, navodi. Dana 18. avgusta 2015. godine ujutru, pre nego što su deca ustala, on je izvadio pištolj iz fioke i stavio u torbu i rekao mi da pazim šta radim. Kada su stigli na aerodrom, poslao mi je sliku i napisao da više nikada neću videti svoju decu. Još bih dodala da me juče zove neko sa broja i preti, ako bilo šta progovorim o ovome, da će mi nauditi deci. Nakon što je prijavila policiji otmicu dece i podnela krivičnu prijavu protiv Ejup Sabri Unđua zbog krivičnog dela oduzimanja maloletnih lica Trećem osnovnom javnom tužilaštvu u Beogradu, Ejup Sabri Unđu se pojavio u Srbiji 10. septembra 23 dana nakon otmice. U Srbiju je ušao nesmetano, čak započeo posao u Beogradu. I Srbije je takođe izašao nesmetano. Nikoga nije priveo. Stao ispred mene, otvorio je torbu, pokazao je pištolj. U torbi je bilo pištolj 200 eura i još neka dokumenta. I rekao mi je da pazim šta radim, da on ima ljude, da je za njega i Srbija i Turska igralište. Prilikom tog dolaska u Srbiju, Ejup Sabri Unđu je imao informaciju da je prijavljen policiji za strance i znao je tačno šta je Slavica izgovorila u policiji, odnosno znao je tekst iz policijskog zapisnika. U slučaj se uključuje Ministarstvo spoljnih poslova i Ministarstvo pravde Republike Srbije. Suština cijele stvari je da je pravna procedura započeta na osnovu Haške konvencije o građansko-pravnim aspektima otmice dece. Znači, i Turska i Srbija su potpisnici te konvencije i jednostavno tu je pravni osnov, a suština te konvencije je da se ubrza postupak vraćanja dece koji su na određene načine otete od roditelja. 23. septembra 2015. godine Uprava granične policije MUP-a Republike Srbije sačinila izveštaj o prelasku troje dece preko granice. U izveštaju stoji pogrešan datum kada su deca napustila Srbiju. Takođe, u zvaničnom policijskom izveštaju je izostavljeno jedno dete i stoji da je Ejup napustio Srbiju sa dvoje umesto troje dece. 13. oktobra 2015. godine Treći osnovni sud u Beogradu donosi rešenje po kome Ejup Sabri Unđu mora odmah po prijemu ovog rešenja da preda decu majici. U tom periodu Ejup je bio u Beogradu. Rešenje mu nikada nije uručeno, jer sud nije mogao da nađe adresu na kojoj on stanuje. Ejup Sabri Unđu poziva Slavicu iz Turske i govori joj da ne želi da deca odrastaju u Srbiji zbog srpske kulture i zbog toga što su Srbi razvratan narod. U međuvremenu je jedno od dece sa svojih 10 godina iz Turske samostalno pozvalo ambasadu Srbije u Ankari i tražilo pomoć. Devojčice su molile učiteljicu u školi da im omogući da se čuju sa svojom majkom. Ja ne mogu da shvatim kako se ovo dešava moje dete. Ako sam ja kriva za sve moje greške, ja ću da ispaštam. Ne mogu da shvatim kako možemo da dozvolimo mi kao narod, mi kao država jedna, da troje male dece pate. Ne razumem kako svi zatvaraju oči pred patnjom dece. A samo nečiji možda telefonski poziv ili potpis na nekom dokumentu može da reši njihovu agoniju. 9. marta 2016. godine počinje sudski proces pred porodičnim sudom u Mersinu u Turskoj. U međuvremenu, deca nalaze način da krišom komuniciraju sa majkom. Mama, što radiš? Puno te volim. Čekam te svaki minut, sat, dan na vratima da nas odvedeš u Srbiju. Ljubavi moja, uskoro mama stiže.
Ejup Sabri Unđu odlazi u školu kod nastavnice i preti im da će ih ubiti ako još jednom dozvole deci da ostvare telefonski kontakt sa majkom. Predstavnici Srpske ambasade u Ankari izjavljuju za Život priča da decu više ne viđaju, jer su im nastavnice u školi rekle da ne dolaze zbog toga što dobijaju pretnje od Ejupa. Na naše pitanje da li su deca uopšte krenula u školu, iz ambasade smo dobili odgovor da oni uopšte nemaju informaciju da li su deca i dalje u Mersinu. Od te 2015. godine do današnjeg dana, Slavica šalje mailove, dopise, molbe, zove i moli. Sa decom gubi i telefonski kontakt. Ambasador Srbije u Ankari govori majici da je sve pokušao i da mirno spava. 26. maja 2016. godine Slavica uz ogromne peripetije odlazi u Tursku da se sretne sa decom koju nije videla od otmice. U hotelu se pojavljaju 4 policajca u civilu, naoružani sa po 2 pištolja. Jedan od turskih policajaca u lobiju hotela preti Slavici. Centar za socijalni rad Turske odbija predlog našeg ministarstva da se primopredaja dece izvrši u njihovim prostorijama. Ejup je doveo decu u hotel i nasrće fizički na majku u sred lobija hotela pred policijom i obezbeđenjem hotela. Slavica ostaje sa decom u hotelu. Deca su u lošem stanju i svedoče o zlostavljanju koje preživljavaju. I samo bio ovako, ovdje ovako stisnuo i ovo je baš bolio. Za vrat te stisnuo? Da. Ja želim da budem muslimanka i da radim ono što muslimanke rade. Da li tebi da verujem ili tati? Ili, ko sad bolje brinu o meni, on ili ti? On želi da ja nađem put do Allaha. Mama, ko je našao sam? Kada sam pričala na stolici mama. U drugoj kući pored tate. E pa, tata me snima. Dok je mama bila u Srbiji, tata mi je diktirao sve iza kamere, ovako držao kameru i govorio je. Rečito, možda se na video malo čuješ apodanje. Mami. Ali sada želim da kažem o tome ispravne vidim, stvari. Ovde da to treba tosta. Nemamo dovoljno vode za tuširanje. Ne možemo da jedemo hranu koju hoćemo. Tera nas da govorimo našoj maćeh i mama, onda ne možemo da izlazimo napolje, samo možemo da idemo u školu i to je to. Ne možemo čak ni ovo dvorište napolje da idemo. Dok dišem ima da se borim da ih vratim. Sve ovo što se dešava, znači svaka vrata ja otvorim, ona mi se zatvore. Ja otvorim, ona mi se zatvore. Uporna sam, idem do kraja, moju decu moram vratiti, moja deca ne mogu ovo preživjeti. Slavica je ovo izjavila aprila 2016. godine. Do današnjeg dana više nije videla decu. Dobijala je informacije da više nisu u Turskoj, da su u Iranu ili čak u Siriji. Slavica je nastavila da se prepisuje sa institucijama, i srpskim i turskim. Od tog perioda do današnjeg dana, Ejup preko dece vrši pritisak na Slavicu da dođe u Tursku i potpiše dokument da ih se odriče. Ejup je deci rekao da, ako ih majka voli, da će pristati da potpiše dokument. Konačno, 15. novembra 2016. godine, Vrhovni sud u Mersinu donosi presudu po kojoj deca moraju da se vrate u Srbiju i predaju majci. Nakon donošenja ove presude, ni turski ni srpski organi nisu mogli da daju odgovor na pitanje gde se deca uopšte nalaze. Slavica je od srpskog ambasadora dobija informaciju da je raspisana poternica za Ejupom, dok naše ministarstvo spoljnih poslova za Život priča kaže da ne znaju da li je za njim raspisana međunarodna poternica. A sada sam majka. A do pre 5 minuta nisam bila majka. Ja sam broj predmeta, ja to razumem. Oni odu kući, ko ima svoju decu, on sa decom legne da spava, a Slavica je tamo neki broj. Ja spavam sa medvedom mog sina. Tražim poznati miris. A oni pogledaju svoju decu, kažu laku noć i to je to. Odakle vam snage? Pa ja mislim da svaka majka ima snage. Da su majke nadljudi. Juna meseca 2017. godine Slavica je preko turskih medija zamolila da se policiji javi svako ko prepozna njenu decu. Protestovala je ispred vlade Republike Srbije. Sve žalbe na presudu Ejup Sabri Unđua su odbačene. Presuda je pravosnažna. Do današnjeg dana nije sprovedena u praksu i deca se još uvek nalaze kod oca. Još uvek. Mislim da imam samo Srbiju da mi pomogne.
Treći put u emisiji Život priča, žena koja ponavlja samo jednu rečenicu. Ja nemam nikog drugog, ja imam samo Srbiju da mi pomogne. Slavice Burmazović. Slavice, dobroveče i dobrodošli. Ovo je aplauz, dobrodošlice. Dobroveče. Zvonite, ovo je vaše mesto. Videli smo sada na početku, kroz ovih desetak minuta, čitavu tu retrospektivu neku od početka šta se tu sve dešavalo i kako ste vi upali u taj jedan vrtlog između dve države, između naših resornih ministarstava i u jedan kovitlac neke administracije. Koliko je bila pauza koliko se niste čuli sa decom uopšte? Pa skoro godinu dana, oko 10-11 meseci, nikakav glas nisam čula o njima. Vi ste rekli da su majke nadljudi. Da, majke jesu nadljudi. Mi znamo da kada nam deca odu u školicu, u prirodi ili na ekskurziju ili kada nam se ne jave na telefon iste sekunde, svi majkama krenu crne misli pa se nerviramo što se nismo čuli. 11 meseci niste čuli glas svoje dece. Kako se vi sa tim nosite? Pa nosim se kao i svaka majka. Preslušavam poruke, preslušavam dešavanja u svojoj glavi, vraćam filmove i molim Boga da su dobro. I molim Boga da im ne da ono što majke pomisle. Molim Boga da sve bude mnogo bolje. Samo to, danas od sutra i tako funkcioniše. Danas za sutra, dalje ne razmišlja. Živite dan za dan? Da. I tako već dve godine nešto? Više od dve godine. I onda je usledio taj prvi kontakt sa decom posle tih 11 meseci pauze. Kako je to izgledalo? Pošto je bio poziv sa njegovog telefonskog broja, bio je veliki šok na ekranu videti njegovo ime. I to su bile sekunde kad sam razmišljala da li da se javim ili da se ne javim. Pojavio se onaj stari strah, nervoza, ne znam kako da definišem to osjećanje, ali u najvećim delom strah. Kad sam se javila, kad sam čula vesele glasiće, onda, mislim, vesele glasiće koji su meni dali radost. Mislila sam da su me deca zaboravila. Jedan dobar deo mene je mislio da sam izbrisana iz njihovog sećanja, iz njihovih mozgića, iz njihovog srca, ali hvala Bogu to se nije desilo. Šta su rekla deca? Pa tog razgovora se konkretno i ne sećam se definitivno svake rečenice, ali se sećam mog osjećaja sreće što sam ih napokon čula. U tom momentu su mi govorili da nisu u Turskoj. Insistirali su pred kraj razgovora da potpišem papir, da ne budem tvrdoglava. Kad sam ih pitala kakav papir, objasnili su mi da odem u sud i da napišem da ostavljam njih tati da bi mogli da se vidimo. Od tada u stvari počinju kontakti sa decom samo preko Ejupovog telefona. Isključivo. Isključivo. Da. I vi primećujete razliku u odnosu na prethodne kontakte sa decom. Pošto smo mi u stalnom kontaktu i van ove emisije, kao što sam rekla, pričali smo o tome da sumnjate da ili on diktira deci šta da napišu, da. Ili se on predstavlja kao dete, pa navodno dečije ime. To shvatamo po porukama, da. Kako to izgleda. Konstrukcija rečenice definitivno nije njihova, a u samom razgovoru, tok razgovora kasni. Znate, vi postavite pitanje, a oni odgovaraju na prethodno pitanje. I onda, pošto ih ima troje, odnosno uvek samo isključivo sa njima dvema razgovaram, ili sa Ajšom, onda jedna se ubacuje da ispriča na prethodno postavljeno pitanje, pa onda druga. I tako neizmenično. Tako da imam osjećaj kao da im je ispisano pa čitaju ili kao da im je rečeno pa ponavljaju njegovu rečenicu. Deca sada stalno insistiraju na tom sadržaju da vi treba da potpišete papir koji, da pojednostavimo, da se odričete deci, onda će sve biti u redu. Da. Jel primećujete da su izmanipulisana? Maksimalno su izmanipulisana. Imam utisak da samo boju glasa prepoznaje. Nema one prisnosti. Znate, kao kad dete spremate za predstavu i dete ne doživljava emotivno tu predstavu, nego ponavlja
reči koje ne razume. E, takav osjećaj imam. Ono što se dešava u tim telefonskim pozivima jeste da su deca počela da vam govore da vi niste nikakva majka, da se sve to desilo zbog vas i počinju da vas krive. Sa jedne strane, radost što ih čujete, a sa druge strane imate to zabadanje noža u srce. Da. Kako to preživite onda? Kako se nosite tih trenutaka sa tim? Prvi put kad sam čula te reči, bilo mi je jako teško. Što sam vam rekla? Ti nisi naša majka. Juksel je naša mama, ona se cilja. Juksel je naša mama, ona se sad brine o nama. Progutala sam to. Nisam zaplakala, ali mi je knedla bila u grlu. Ali vjerojatno ću sad da zaplačem. I onda sam mislila da je ceo svijet za mene srušen. Mi smo se čule posle tog prvog puta. Vi ste nazvali, vi i ja smo se čule posle tog prvog puta kada su devojčice rekle to što su rekli. Pričale smo da nam je jasno da su izmanipulisane, da on stoji sa strane i govorim šta da kažu. Međutim, to se posle ponavljalo. Da. Ponavljalo se, ali se ponovilo nešto drugo. Sutradan sam dobila poruku, mama, izvini. I onda ponovo sunce se pojavilo tamo negde. I onda sam znala da to dete nikad ne može da mrzi svog roditelja. Kad sam je pitala, sam u jednom momentu, dobro, ćero, šta je to mama tako lošo uradila tebi? Ti sa tatom, ne pitam te za tatu, ne pitam te ni za komšinicu, ni za bilo koga. Šta je mama uradila tebi? I bio je tajac. I onda se moja ćerka ponovo vratila. Mama, ja te volim. I to je razgovor prekinut. Tu smo ustanovile da one, čim izgovore nešto što je pokazivanje emocije prema vama, čim izgovore nešto što je odnos majke i ćerke, da se razgovor prekida. I možemo, možemo da pretpostavimo da on uzme telefon, jer toliko razume srpski, da uzme ono telefon. Odlično razume srpski. Da uzme telefon i da prekine tu vezu. Da se podsjetimo, vi ste decu videli poslednji put kada? U maju 2016. zadnje nedelje maja. Tad sam imala strašan strah da su me deca zaboravila, da neće to biti odnos kakav je bio. Međutim, onog momenta kad smo ušli u hotelsku sobu, kao da nismo bili sekunde razdvojeni. I najteži mi je bio odlazak. Nemoć, da vi ne možete svoje dete da povedete sa sobom. Način na koji su me tretirali. I sve što sam ja uradila, imam utisak kao da sam uzalud uradila. Posle tog poslednjeg susreta, Slavica više nikada sa decom nije mogla ni normalno da razgovara. Deca su je optuživala da se namerno svađa sa tatom i da zato, zato što njih dvoje ne mogu da reše odnos, da zbog toga ne viđaju majku. Evo, otprilike kako izgleda nakon toga Slavičin kontakt telefonom sa decom. Ejup Sabri Unđu je svojim ćerkama isključio mobilne telefone u julu 2016. godine. Slavica se sa njima nije čula skoro godinu dana. U tom periodu dozvolio je deci nekoliko poziva sa svog telefona, u kojima su devojčice samo mamu obavestile da su u Iranu i Siriji i ništa više. Od njihovih razgovora, majka, ćerka, više nije ostalo ništa. Samo su šturo informisale mamu kako su i šta rade i obavezno je prebacivale krivicu da se sa njom ne viđaju, samo zato što neće tati da potpiše papir da ih se odriče. Svako dopisivanje telefonom nadalje išlo je sa Ejupovog broja i počelo je i završavalo se time da mama mora da se dogovori sa tatom i dođe u Tursku da potpiše papir kojim starateljstvo nad decom prepisuje njemu, pa će onda moći da ih viđa. Slavica kaže da su devojčice toliko hladne u toj prepisci da je gotovo sigurna da im je otac diktirao šta treba da joj napišu. Ajša, Esma, Tarik, mama misli na vas i volim vas najviše na celom svetu.
Mačići i mamini, kako ste mi? Ljubim vas i volim najviše na svetu. Mama, jel možeš da daš papir u Mersinu? Ne, u Beogradu. Ja mogu da dođem samo vas, decu, da vidim. Mama, i Juksel mama puno hoće da se mi vidimo i hoće da ti i moj tata napravite prvi korak i ako daš papir, ona daje reč da ćemo se viđati. Juksel mama kaže da jedno dete ne može da poraste bez mame i tate. Ne, draga moja, neću doći da gledam nju. U Mersin mogu doći samo ako ćete vas troje biti tamo. Ne raspravljam se više u vezi toga. Mama, izvini za prošli put što sam ti rekla. Ja sam bila ljuta i nisam mislila lepo. Znam, ljubavi moja, ne ljuti se mama na tebe. Znam da nisi mislila. Ajša i Esma nikada nisu odgovorile na pitanje gde se nalaze, već su na svaki slavičin pokušaj da sazna lokaciju dobijele isti odgovor. Potpiši tati papir, pa ćeš nas videti. U poslednje vreme, devojčice pišu češće. Slavica ponekad dobije i neku poruku u kojoj joj ćerke kažu da im nedostaje, ali kada pokuša da im kaže da se sve to može rešiti samo ako joj daju adresu na koju da dođe, deca se povuku i uzdržano joj odgovore, kada tati daš papir. To i to smo pričale sada, da deca sa vama komuniciraju na način koji pripada u neke okvire koje su van dečije komunikacije. O kakvom papiru se u stvari radi? Pa, ja sam zaključila da treba da se odreknem dece u korist njega i uslov je bio da povučem sve tužbe protiv njega, da bi on bio slobodan, da može slobodno da se kreće. On je rešio da ja potpišem taj dokument, da se ja odričem dece i onda će on videti šta će da uradi. Mislim, njegova priča je da će da mi dozvoli da vidim decu. Što je i deci rekao i deca vidim da veruju tom i oni misle da sam ja jedina kočnica našeg viđanja, što realno nije istina. Deca su ubeđena još uvek da suđenje nije završeno. Da, on je deci rekao da suđenje još uvek traje, što je naravno neistina. Da, on je rekao to je jedan sud njima, to je jedan sud, taj prvi deo ti si dobio, kaže idemo dalje. I to su mi deca i rekla. U prepisci ja sam deci poslala pravosnažnu presudu i na srpskom i na turskom. Međutim, deca su mi rekla da ja lažem i da izmišljam. Podsećanja radi, Turski apelacioni sud je potvrdio presudu porodičnog suda u Mersinu i u novembru 2016. godine doneo odluku da deca pripadnu majici i da je ta odluka u svakom smislu neopoziva, dakle pravosnažna, ne ostavljajući Ejupu nikakav prostor za žalbu niti za reviziju tog procesa. Sve Ejupove žalbe su odbijene i ta presuda jeste pravosnažna. Međutim, tu se dešava nešto što nama koji nismo pravnici, je potpuno nerazumljivo. Po toj presudi, da je Turski sud presudio da deca treba da se vrate majci u Srbiju, vi ste dužni da turskim organima dostavite adresu gde se deca nalaze. Da, tako piše u presudi. Znači, Turci su doneli presudu, ok, deca ide u Srbiju, ali majka od koje su kidnapovana deca treba da adresu gde su deca kidnapovana. Da, tako piše u presudi. Iako je on pre pravosnažnosti presude napustio stan, odnosno lokaciju gde su se nalazili, iako je turska policija i turski sud garantovao da će oni čuvati njih do okončanja presude, jer nisu dozvolili da se deca izmeste sa adrese. On je u julu mesecu nestao sa adrese sa decom. 23. septembra sam ja trebala ponovo da iskoristim to svoje pravo da vidim, jer u tom momentu još nije bila presuda pravosnažna. I tad su Turci konačno priznali da njega ne mogu da nađu i da, eto, zato što je bio puč u Turskoj, da policajac koji je motrio na stan, odnosno motrio da deca budu tu, je dobio otkaz. Tako da je to jako čudno kako samo jedan čovjek 24 sata, 7 dana u nedelji može da motri jedan stan. Gde se nalazi kidnapovana deca? Da. Tako da tad je podignuta interna poternica u Turskoj za njim, koja je još uvek na snazi. I turska policija sve vreme govori da oni tragaju za njim. I ništa više. Ja treba da tražim adresu, ne znam kako ni na koji način, jer nemam direktan kontakt sa policijom. Kad sam stupila sa detektivima u Ankari koji vode moj slučaj, oni su mi rekli da jeste, ja sam majka, ali da
sa njima mogu da komuniciram isključivo preko Ministarstva pravde. Spoljnih poslova. Srpsko ministarstvo spoljnih poslova. Da. Da li postoji mogućnost da se on nečega plaši i da decu drži kao svojevrstan zalog? Pa samim tim što nije ispoštao sudske presude ovog slučaja, znači neću da pričam dalje unazad. Da kopam unazad, on, njemu je do momenta pravosnažnosti do momenta pravosnažnosti bilo određeno godinu dana zatvora u Turskoj. Znači samo što se tiče toga, ja pretpostavljam, odnosno znam da se on zatvora sigurno plaši. To stoji. I on misli dok decu ima da će to da zastari, da će da prođe, da će jednostavno da usme. Koliko možete da se krijete? U poslednje vreme Ejup vas pozove telefon. Da. Kako izgledaju ti razgovori? Pa mi smo se čuli konkretno pre, sad datumski, pre jedno 2-3 nedelje. Dobro. Ćerka mi je u razgovoru saopštila da Tarik treba da ide na operaciju Sunet. I tu sam ja doživala blagi šok, zato što je Tarik rođen prevremeno u 8. mesecu. Imao je zdravstvenih problema i sa velikim oprezom treba ići na te bilo kakve te lakše operacije, što se zovu. Znači, ne bi trebalo da prima anesteziju. I meni su rekli da do 25 kilograma telesne težine ne bi trebalo da se podvrgava bilo kakvoj rutinskoj operaciji, osim ako je detetu život u opasnosti, pa onda već mora da se zna istorija bolesti. Ja sam se tu bunila, obavestila sam se i Ministarstvo pravde i Ministarstvo spoljnih poslova u vezi toga. I Ejup mi se javio subota ujutru kad su krenuli. Ja sam tražila da mi daju koja je bolnica da dođem, da budem uz dete, bar to normalno nije mi rečeno koja je bolnica, ne moram ja da znam. Bilo bi lepo da si tu, ali ti nisi htjela da daš papir, pa ne možeš da budeš tu. I onda sam ja u subotu ujutru, bilo je 6 sati ovde, znači tamo je bilo 8, zvala njega direktno na broj. I on mi se javio, dozvolio mi da pričam s Tarikom. Zaboravio je srpski? Pa pazite, ja mislim da nije zaboravio, ali da više ima strah da fond reči je sigurno oslabljen, ali razume on šta ja pričam. On je pričao meni na turskom, ali je izgovorio 2-3 reči na srpskom, tako da... Ali ona je osjećaj kao nešto sam rekao što ne smem da kažem. Bar sam ja tako razumela i želim to tako da shvatim. I onda smo imali razgovor, ja sam ga, pa traje ta razgovor nekih sat vremena. U poslednje vreme Ejup Slavicu pozove telefonom. Svi razgovori su isti. Vrte se u krug, on u početku pokaže navodno dobru volju, a zatim kreće uslovljavanje da Slavica dođe, potpiše papir, pa će navodno moći da viđe decu. Kada je Slavica predložila da taj papir potpišu bilo gde, osim u Turskoj, u nekoj drugoj evropskoj državi ili u azijskoj državi ili u Americi, on naravno na to ne pristaje. Evo kako izgleda jedan od telefonskih razgovora kada on pozove. Izašao sam kod kuća, došao sam kod čika, i on te sluša sada. Dobro. Da, rekao sam, ajde, rekao sam, vidim šta mi dešava ili šta mi radimo. Pa, ti znaš da ja hoću decu da vidim. Pa, mislim, nije to problem, ja... Znam ti i sumnijam da ti neću da radiš ništa. I evo ja ti dajem rešenje, znači da ih vidim, da budem s njima jedan dan sa jednim detetom, drugi dan sa dvoje dece. Ja tebe prošli puta objasnio sam to zbog čega ne može. Ja mislim ti me treba da razumiš, Hüseyin, tu pored mene i tu, on tvoja glas čuje se. Pa džaba čuje ako ne razume srpski. On kaže, kaže ona majka, ja to majka razumim, kaže. Zašto, kaže, između vas nešto ostavi neki poverenje, kaže. To, kaže, bog mene nije problem. Normalno, on dođe, vidi. Ali, kaže, ako dešava nešto, ja vas do kraja života ne mogu da obećavam da ja vas bezbedim i
plus ja dobit ćemo i izgubit ćemo i pozicija. Ja si ti rekla, neće on izgubiti ništa, ja, da bi ti imao poverenja, odnosno on da bi imao poverenja, ja ti kažem razdvoji djecu i dovedi ih. A pošto ti imaš zaštitu tu koju imaš, ja ti kažem da se ta tvoja zaštita ne bi plašila, odnosno Husein, ja ti kažem daj mi djecu razdvojeno da ih vidim da budem sa njima. To je jedino što hoću. Ja ne razumijem čega se ti plašiš. To meni nije jasno. Ne, ne, ja ne plašim, ja sama znam kako meni i dete zvanični, ako to vidi, oni uzmiće dece, pošalit će u Srbiju. Mene jasno, Slavisa. Okej, ja to mene ne odgovara, izvini. Dobro, Slavisa, ti normalno čuješ dece, nema nikakvih problema. Mi tako ovako ne mogu da riješim s tobom ništa. Epo u ovom telefonskom razgovoru kaže da... mu ne odgovara da se pravosnažna presuda sprovede u delo. Da. On kaže, meni to ne odgovara. Izgovara da ako budete odveli decu sa Srbiju, kao što je presuđeno, da ćete do kraja života imati problem sa njim, odnosno da će on do kraja života imati problem sa vama i da mu to ne odgovara. Da, otvorena prednja. On to pominje izvesnog Huseina, za koga kaže da ga štiti, i da ukoliko vi ne budete postupili kako on kaže, taj Husein navodno tvrdi da će morati predstaviti da ga štiti, imaće problema na poslu. Ko je ta osoba? On je meni predstavljen kao šef policije i on koristi svoj položaj, svoj posao da bi štitio njega, odnosno da moju decu krije, jer oni se nalaze, ja garantujem, 99,99% da se oni nalaze u Mersinu. Ne na istoj adresi, ali tipa kao Beograd, Žarkovo. Suštinski, po zakonu bi turska policija trebala da locira po vašoj prijavi adrese, da locira gdje se nalazi oni deca i da vam decu vrate u Srbiju, odnosno da ta sudska presuda dođe u praksu. A EJUP tvrdi da u stvari uživa zaštitu turske policije i da ga turska policija štiti i njega i decu od vas. Da. Da. Vi ste obavestili o ovom telefonskom razgovoru gdje on tvrdi da ima zaštitu policije? Da, da, upoznati su i, i ambasada Turske, Ministarstvo pravde i Ministarstvo spoljnih poslova. Ministarstvo pravde je dobilo odgovor od Ministarstva pravde Turske da će oni proslediti to i da će ispitati i ništa više. Ja nemam povratnu informaciju od Ministarstva spoljnih poslova i nemam nikakvu povratnu informaciju od ambasade Turske. Ekipa Emisije Život priča se obratila Ministarstvu pravde. U želji da ih pitamo šta konkretno Ministarstvo pravde može da pomogne Slavici da se presuda koju je potvrdila turska apelacija konačno sprovede u delo, kao i kako da reaguje na to i kako da se nosi situacijom kada Tarik može biti ugrožen zbog eventualnih medicinskih intervencija. Niko iz Ministarstva, kako su nam rekli, nije bio dostupan za izjavu pred kamerama. Ljubazno su nam prosledili odgovor u pisanoj formi. Ministarstvo pravde Srbije je, kada je slučaj Slavice Burmazović u pitanju, u stalnoj komunikaciji sa Ministarstvom spoljnih poslova i nadležnim konzulatom Republike Srbije u Turskoj. Ukazujemo da Ministarstvo pravde, gotovo na svakih mesec dana, šalje urgencije turskim organima i traži informacije o razvoju događaja, odnosno toku predmeta. Poslednja urgencija poslata je 23. januara ove godine. Zvanični odgovor turskih organa je uvek isti, a to je da im nije poznato gde se troje dece nalazi. Odgovor na poslednju urgenciju našeg Ministarstva pravde stigao je 6. februara ove godine. U pismu, koje je Ministarstvo pravde Turske, zapravo Generalni direktorat međunarodnog prava i inostranih poslova, uputilo Slavici Burmazović preko našeg Ministarstva pravde, a koje je potpisao sudija Kansu Kara, navodi se da je njihova potraga za decom aktivna i da se nastavlja. A kada je konkretno reč o Viber prepisci Slavice Jejupa iz januara, u kojoj on navodi da će maloletnog Tarika odvesti na operaciju obrezivanja, iz Ministarstva pravde navode da su odmah to prosledili Ministarstvu unutrašnjih poslova da istraži, kao i svim bolnicama i zdravstvenim ustanovama, kako bi i na taj način pokušali da lociraju dečaka, odnosno svo troje dece. Ukoliko deca budu locirana u Turskoj, tada mogu biti započete prinudne mere po turskom zakonu, navodi se u odgovoru Turskog ministarstva pravde. Tursko ministarstvo pravde je našem ministarstvu
odgovorilo da po operativnim saznanjima su saznali da su deca van zemlje, ali da za to nemaju nikakav dokaz. Jeste vi imali prilike da pitate dodatno šta znači operativna saznanja? Da, jesam. Da su van zemlje, a nemamo dokaz. Da, mene interesovalo šta to znači operativnim saznanjima. To je u stvari otišao je policajac na prethodnu poznatu adresu. Oni koji su se zatekli tu, uključujući njegovu familiju, rodbinu, prijatelje, komšije, neko je izjavio da su otišli u Iran, neko je izjavio da su otišli u Siriju, neko je izjavio da su otišli u Turkmenistan. I to su operativne informacije. Legalno niko nije izašao iz zemlje. Ako se pojave na teritoriji Turske, mi ćemo ih, decu, vratiti u Srbiju. To su sve kontradiktorno. Da. Znači, rečenica, ne dokument od dokumenta, pasus od pasusa. Nego naredni pasus demantuje prethodni. U stvari, to se tako ponavlja. Vama je Ministarstvo spoljnih poslova Srbije preporučilo da zovete jednog inspektora policijskog u Turskoj. Da, ambasada, sa ambasadom sam pričala. Aha, ambasada vam je preporučila, naša u Ankari. Da, nisu preporučili, oni su mi dali broj telefona odakle oni dobijaju informaciju u vezi mog slučaja. Znači, aha, da se vi direktno čujete. Jeste. I? Ja sam uspjela da se čujem preko prevodioca, pošto niko ne govori engleski jezik. Došla sam do tog detektiva koji vodi moj slučaj. Mlađi glas je prvo rekao da počeo da priča da oni traže, onda se javio stariji gospodin koji je rekao ko ste vi. Ja sam objasnila sam ja majka, o čemu se radi ceo slučaj. Preko prevodioca pričam. Da bi on rekao, slušajte, vi možete budete majka, ali sa nama može da razgovara isključivo Ministarstvo spoljnih poslova Srbije. Turske. Aha. A da bi dobili informacije od njih, ja moram preko svog ministarstva spoljnih poslova, odnosno Ministarstva spoljnih poslova Srbije, da tražim informacije. Oni preko ambasade, ambasada zakazuje sastanak, dobijaju pismeni, znači to možda potrebe otprilike mjesec dana dok vi dobijete odgovor na jedno pitanje. A kad dobijete odgovor na jedno pitanje, onda dobijete odgovor, operativne saznanja kazuju to, ali nemamo dokaz. Pa da vam kažem, u zadnjih godinu i po dana ja nisam dobila odgovor ni na jedno pitanje. Ni pismeno, ni usmeno. Mi smo i ovoga puta pokušali da dobijemo i također dodatne informacije od našeg ministarstva spoljnih poslova. Za razliku od prošlog puta kada smo pravili emisiju sa Slavicom, kada su nam izašli u susret i dali su nam sagovornika i pojasnili da je reč o međunarodnom slučaju kidnapovanja dece, ovoga puta Ministarstvo spoljnih poslova nam nije dalo nikakav odgovor. Prosto nisu odgovorili na našu pisanu molbu da nam pruže odgovor na pitanje kako Slavica može da sprovede sudsku odluku u praksu. Ima još jedno uporište u Turskoj, a to je ta njegova žena Juksel, koja mu je ujedno i sestra od strica i koju deca moraju da zovu mama Juksel, kako im je on rekao. Jeste s njom nekad bili u kontaktu? Pa u par navrata deca su me zvala sa njenog broja telefona. Juksel mi je poslala poruku. Navodno Juksel, koja ne zna srpski jezik, na srpskom jeziku, poslala mi je poruku da deca pišu, ona im diktira, gde ona insistira da se ja ne budem više tvrdoglava, da se ne inatim, da se ponašam u skladu sa tim da smo mi razdvojeni, da se ja ponašam korektno, da potpišem taj papir. Opet papir. Opet papir, svuda je taj papir. Da potpišem taj papir i onda ću moći ja detu da viđem decu. Mi smo pokušali još nešto. Pokušali smo da razgovaramo sa ambasadorom Turske u Beogradu, njegovom ekscelencijom Tanđuom Bilgićem, koga smo želeli da pitamo kako Slavica u njegovoj zemlji, u Turskoj, može da ostvari svoje pravo i da se jedna pravosnažna sudska presuda izađe iz okvira papira i da se sprovede u praksu. Iako smo dobili uveravanja da bi ambasador koji je upoznat, kako nam je rečeno, u ambasadi Turske u Beogradu, da je upoznat sa slučajem Slavice Burmazović, dobili smo uveravanja da će dati intervju za Život priče, ipak da od tog intervjua na kraju nije došlo. Vi ste imali kontakt sa ambasadom Turske u Beogradu? Ja sam sa prethodnim ambasadorom imala kontakt. Razgovarali smo putem telefona i putem mailova. I čovjek je bio jako korektan i izašao u susret i stvarno je pomagao sve što je u njegovoj moći kao predstavniku svoje zemlje. Imala sam ugovoren sastanak sa
ženom koja se zove Fusun Bejaz Kilić, ona je zadužena za ljudska prava, taj resurs. S njom sam razgovarala, imala sam jedan sastanak. U tom momentu se ambasador zamenio. Novi ambasador koji je došao nije mi odgovorio ni na jedan mail. Rekli su mi da ja nisam građanin Turske, da se obratim isključivo svojim organima, Ministarstvu pravde i Ministarstvu spoljnih poslova, da oni jednostavno meni ne mogu da pomognu jer ja sam državljanin Republike Srbije. Ali moja deca su državljani i Republike Turske, Republike Srbije. I Republike Srbije. I ja kao njihov staratelj imam pravo da se obratim. Trebalo bi da imam pravo da se obratim i njima. Ako ja sad to dobro razumem i ako zajedno dobro razumemo, naši zvanični organi sa kojima vi i dalje pokušate da napravite, da održavate taj kontakt, znači Ministarstvo spoljnih poslova i Ministarstvo pravde Republike Srbije, kažu mi možemo da uradimo samo nešto u Srbiji ili da preko nas ide komunikacija sa turskim organima. Turski organi kažu mi ne možemo sa vama da razgovaramo jer vi niste državljanka Turske, nego možemo da komuniciramo samo tako što ćete vi komunicirati sa organima Srbije, organi da. Srbije da komuniciraju sa organima Turske, da. Pa će onda oni da vrate tu poruku ukoliko ikada vrate. A u svemu tome se nalazi troje dece i slučaj je proglašen međunarodnom otmicom. A institucija kaže ne, mi možemo samo u ovoj zemlji, druga institucija kaže ne, mi možemo samo u ovoj zemlji. Otprilike to je to. Igraju se ping-ponga sa nevinim životima moje dece. U nameri da saznamo koja institucija bi mogla da pomogne Slavici da konačno vrati decu, mi Život priča smo se obratili tužilaštvu ovde u Srbiji, koje inače umeđu vremenu izdalo nalog za pokretanje Interpolove poternice za Ejup Sabri Junđuom. Na pitanje kako Slavica može da dovede svoju decu u Srbiju, kako konačno može da se izvrši ta presuda i da to zaživi u praksi, odgovorio nam je Život priča prvi zamenik javnog tužioca i portparol trećeg tužilaštva, gospodin Ivan Marković za Život priča. To sve zavisi od turskih organa, zapravo od policije. Pre svega treba da se utvrdi gde je sam okrivljeni. Ukoliko je kod njih, onda to zavisi od njihovih organa, jer je policija operativni organ u svakoj državi. Izvršenje svake sudske odluke, ukoliko neće neko da izvrši, da kažemo, dobrovoljno, mora da se sprovede uz asistenciju policije. Tako da bi ona izvršenje te sudske odluke isto morala tamo po turskim propisima, već zaista ne znam kako to ide, ali najverovatnije da bi morala uz asistenciju policije, ali prethodno bi morala da ga locira. Ono što bi možda praktično moglo da se uradi, sad ja govorim ovako teorijski u nekom idealnom modelu, kada bi znala tačno gde je, da se obrati određenoj policijskoj stanici u Turskoj ili da tamo podnese prijavu, a ukoliko sazna gde je on, baš određenoj stanici, da se on tu nalazi i da postupe po poternici koja je na snazi. Ono što može naša država da učini i što čini, ja sam to video da kažem iz dokumentacije, da se razgovaralo na najvišem nivou i sa turskim zvaničnicima, da su stalni kontakti Ministarstva pravde, da postoje čak stalni kontakti i Ministarstva spoljnih poslova, tako da kažem na tom nivou naša država preduzima sve ono što je u njenoj moći, odnosno pokušava da svojim autoritetom utiče da se tamo u praksi sprovede to što bi trebalo da se sprovede. U ovom postupku, da kažem, mi smo u stalnom kontaktu bili i sa Ministarstvom pravde i sa Interpolom i u smislu, da kažem, neke međusektorske saradnje i mimo onoga što su nam redovne dužnosti, jedni i druge smo obaveštavali o preduzetim koracima, baš radi efikasnijeg postupanja. Da, hvala na ovoj izjavi, kako smo sad ja opet, ako smo dobro razumeli, ali ja to ponovim iz razloga što verovatno ne mogu da procesuiram, da sam dobro razumela da Vi bi trebalo da znate gde se deca nalaze i da onda, kada locirate tu adresu, da nađete najbližu policijsku stanicu toj adresi, da vi zovete policijsku stanicu, sve im objasnite i kažete... I ako je njihova dobra volja da oni dođu. Otprilike tako. Da. Čuli smo iz tužilaštva da u dokumentima postoji i korespondencija oko vaše dece na najvišem državničkom nivou. Ono što moram da kažem i ne želim da ne pomenemo jeste da smo i mi Život priča kontaktirali direktno sa ministrom spoljnih poslova, gospodinom Ivicom Dačićem, i koji nam se uvek odazivao na poziv koji se tiče Slavice, da vidimo da li se tu negde nešto pomerilo i u odnosu na korespondenciju na državničkom nivou, gde je on imao takođe državničke kontakte vezano za vašu decu. Kakvi su vaši kontakti sa
sa pojedincima koji su predstavnici ovih institucija? Pa, ja mogu da kažem da sam sa ministrom Dačićem rekla bih, kontaktu, ne stalnom, ali kad god se obratim, dobijem povratnu informaciju. Svaki put kad se dešavalo nešto vezano Srbija-Turska, da li je predsednik boravio ili je sam ministar išao ili su oni dolazili, ja sam svaki put zamolila ministra da pomene moj slučaj i da jednostavno da se nešto pogura sa one strane. I svaki put ministar mi je izašao u susret, dao mi je svoju reč da će on uraditi sve što je u njegovoj moći. Mislim, to je to. Ja verujem da on može da uradi, zato sam se obratila njemu. Za razliku od slučaja kada je država Turska tražila da Srbija izruči jednog turskog državljanina i to protivno preporuci Ujedinjenih nacija, odnosno ne stavki Ujedinjenih nacija, država Srbija izručila ekspresno tog turskog državljanina na Turskoj. Ovde smo i dalje zapeli. Iskreno, ministarka Nela Kuburović od 2015. godine nikad jednu rečenicu mailom preko sekretara nije uputila meni kao građanki Republike Srbije. A osetila sam se uniženo kao građanin Republike Srbije kad je davala izjavu za državljanina Turske. I verujem da se ljudi koji se nalaze u sličnoj ili goroj situaciji od mene, da se isto tako osjećali uniženim, da građanin njihove države nije dostojan jedne rečenice ministra, odnosno ministarke. Bilo je izuzetno mnogo komentara kada je ministarka Kuburović davala izjavu i obrazlagala zašto je Srbija izručila državljanina Turske Turskoj. Bilo je izuzetno mnogo komentara na vaš slučaj. A gde su deca Slavice Burmazović? A šta je sa našim državljanima i sa troje maloletne dece? U jednom momentu su vas kontaktirali turski mediji. Da. Koliko njih vas je zvalo? Kakvi su to bili telefonski pozivi? Mi smo komunicirali ili preko maila ili preko WhatsAppa i skoro sve velike TV i novinske kuće su mi se obratile. Bilo je u vestima, sad zaboravila sam broj tih novinske kuće, to je bio Show TV, NTV, ATV, i vjerojatno sam zaboravila još neke. Znači, to je bilo 24 sata, na svakih pola sata su kod njih vesti, pola sata do 45 minuta idu im vesti po udarno je bilo na svim kanalima. Da bi joj kao breaking news. Jeste. I to je nešto kao usko mešalo se, trajalo jedan dan i prošlo je. Nakon emitovanja vaše priče gde ste vi na televiziji NTV molili građane Turske da ukoliko prepoznaju vašu decu, odu u najbližu policijsku stanicu i da to prijave, Eyüp Sabri Uncu je zvao tu televiziju i bunio se. Da, on i njegova deca. Deca koja ima sa Juksel. Da. Tražili su da se uklone njihove fotografije i da se ne pominju njihova imena, jer će da tuže televizijsku kuću zašto se oni koriste u te svrhe. Iako su oni sami saučesnici, pošto su punoletni oboje, oni su sami saučesnici u otmici moje djece. Ekipa emisije Život priča je kontaktirala novinara turske televizije NTV, kolegu Jagiza Senkala, koji je zbog slabije poznavanja engleskog jezika nije mogao da nam pošalje video poruku, ali je rado pristao da nam odgovori mailom na naša pitanja koja se tiču Slavice i Slavičine dece. Obratite pažnju što nam je kolega Senkal iz turske televizije NTV odgovorio. Turska televizija NTV je 2. juna u nekoliko informativnih emisija emitovala veliku priču o otmici Slavičine dece. Takođe, preneli su je neki pisani mediji u Turskoj. Priča izazvala burne reakcije, a na nju su reagovali i članovi porodice Eyüpa Sabrija Uncua. I on sam je pozvao novinara koji je radio priču. Ekipa emisije Život priča se obratila novinaru Jagizu Senkalu, koji nam je rekao sledeće. Ja sam se obraćao Ministarstvu pravde i rekli su mi da se za njenim mužem traga. Ukoliko ga policija locira, bit će priveden. Među nama, ne mislim da ga preterano traže. Ipak, posle moje priče, a i priča koju su uradili drugi novinari, potraga za njim je malo intenzivirana.
Takođe, pričao sam i sa njenim mužem. Zvao me je posle emitovanja moje priče. Rekao mi je da ga devojčice vole i sa njim nisu protiv svoje volje. Pitao sam ga gde se nalazi. On je odgovorio da je u inostranstvu, ali ja mislim da je to laž. Kolega Senkal sa Turske televizije NTV je takođe ovde nama u ovom odgovoru rekao da on ne misli da turska policija preterano traži Ejupa i decu. Međutim, rekao nam je nešto što se dešava i ovde kod nas u medijima u Srbiji. Rekao je da nakon vašeg izlaska u medije u Turskoj, da mu se čini po informacijama koje ima da se potraga intenzivirala. Da. Svaki put kada ste se pojavili u medijima, se nešto posle dobila pomerilo. Dobila sam neki odgovor. Neki odgovor, nešto se pomerilo. I svaki put ste imali, nemojte ići u medije. Sad ovaj put, kad sam se pojavila, nisam imala s kim ni da se konsultujem, pošto niko mi ne odgovara, sem Ministarstva pravde, moram da budem. Ministarstvo pravde, uvek dobijem povratnu informaciju od njih, bar neku reč utehe, bar se jave, da, tu smo i čujemo vas. Sa Ministarstvom spoljnih poslova, sa referentom koji vodi moj slučaj, nisam se čula, pa ima jedno sigurno 5-6 meseci. Znači, ni primili smo mail, ni prosledit ćemo dalje, ni pitat ćemo. Ništa? Ništa. Telefon mog referenta, žena koju zovem, ne javlja se na telefon, znači ne mogu da je dobijem. Ona je referent zadužena za vaš... Moj predmet, da. Predmet i ne javlja se na telefon? Ne, ne. Rekla mi je da ako želim da pričam s njom, da je nešto kažem, da je dam informaciju, da je napišem mail. Ja napišem mail, ali ne dobijem povratnu informaciju. A onda mi je rekla da ne može ona da sedi u kancelariji sve vreme. Zovete na fiksni, nemate mobilni, jel? Ne, mobilni, nemate mobilni, istučno fiksni u kancelariji, premda oni imaju informaciju ko zove. Identifikaciju tako da na fiksnom telefonu. Identifikaciju tako da mogu da ovaj, pozovu. Rekla mi, ako bude imala neku informaciju, da će mi javiti. Tako da sam ja stekla utisak da se oni uopšte ne bave mojim slučajem, da je način komunikacije sa mnom ignorisanje. Od svih ovaj ustanova. Da ne idem na to da turska policija maksimalno ignoriše. Prvo, ja sam stranac. Drugo, žena sam. To je jako bitno. Jer kad si žena, ti nisi već u pravu. I mislim da je to kod njih ono čuvamo naše ili... Ne znam. Ne znam ni kako mišljenje iskreno da imam. Samo se osjećam napušteno i bespomoćno. Jer nemam kome da se obratim. Znači, ni turskoj policiji, ni našoj policiji, ni našim ministarstvima. Ja ne mogu direktno se obratim turskom ministarstvu. Ne mogu direktno se obratim našoj ambasadi. Ne mogu direktno da se obratim turskoj ambasadi. Tako da... Ne znam. Referent? Ne. Pre neki dan smo sedele u našoj maloj kancelariji Život priča. Pričale smo da li ima nešto novo, kako još možemo nešto da pomognemo. I onda ste u tom momentu dobili poruku od vaše ćerke na WhatsApp, koja je napisala da upravo gleda jednu emisiju na turskoj televiziji, ta emisija tipa Sve za ljubav. I napisala vam je da bi voljela da se vi i ona, eto, nađete u emisiji Sve za ljubav. Bila je priča od ćerki koja se videla s majkom posle 30 godina. Kad je napunila 30 godina. I ona kaže, ne bih voljela da se ovo desi i meni. U tom momentu ja sam joj tražila adresu da mi kaže gde je, da ja neću dozvoliti da se to desi nama. To je izignorisano. Pretpostavljam da je on već tad, jer je opet njegov telefon bio u pitanju. I rekla mi je, džaba mi tražiš adresu, ti znaš da ti ja neću dati adresu. Pa ja ne verujem da su te rečenice moje ćerke, lično. Ne verujem u to. I znam da je njegov najveći strah da deca budu sama sa mnom. Zato se sve ovo i dešava. Jer da on ima apsolutnu kontrolu i moć nad njima, on bi dozvolio da se mi čujemo normalno. I dobijete brojne poruke preko Facebooka majke i roditelja koji su u sličnoj situaciji kao i vi. Te žene sličnih sudbina se javljaju i pitaju vas
kako da izdržim, hoću da se ubijem. Da, da. Masa njih, veliki broj žena je slomljeno, skrhano, zato gde god se obrate socijalnoj ustanovama, sudu, gde god uvek je žrtva kamenovana. Ja kažem, ne znam, izađite na ulice, urlajte, borite se. Pa ja nisam, kažem, odakle ti snaga? Pa imaš i ti tu snagu u sebi. Onog momenta kad prestanemo sebe da tretiramo kao žrtvu, mi smo već na pola puta do pobede. Ja dokle god sam sebe tretirala kao žrtvu, ja nisam mogla da ustanem ujutru. Vi kad ste mladi, vi ste, gleda vas mnogo predatora. Ako nemate zaštitu oko sebe, vi ste lak plen. Možda bi trebalo da ponovim, niste imali zaštitu od početka, niste imali majku koja vas je podržavala, niste imali podršku, niste imali ljude koji su verovali u vas da nešto možete napraviti od života. Nikad. Nikad, ali eto, ja sam rešila da verujem u sebe. Ja sam stvorila 4 mala čoveka. Ja u ta 4 mala čoveka verujem i poslednji atom snage daću za ta mala 4 čoveka, da im budem i u usponu i u padu oslonac. A ko će da vodi računa o vašim usponima i padovima, Slavice? Energija se, kako se kaže... Kruži, vraća se. Jeste, kruži, vraća se. Znači što ja dam mojoj deci, oni će meni vratiti svojim uspehom, svojim mirnim snom, svojim dobrim životom i tu ću ja napuniti baterije. Imali smo i u prvom emitovanju, imali smo i u drugom, imat ćemo i sada. Ja sam se načitala takvog džubreta od komentara na društvenim mrežama. Na tom internetu se sad svakojako džubre valja, inače. Ne samo za vas, nego i za neke druge ljude koji su sedeli na vašem mestu. Kako se nosite sa komentarima, pa ko je pored toliko Srba je decu s Turčinom pravila? Pa, znate, pa što nije mislila? Pa. Kako se nosite s tim komentarima? Pa neću da kažem da mi je bilo nebitno. Na početku mi je bilo jako teško i onda sam u sebi našla Prvo imam jednu krilaticu, mislim, nemam ja, nego sam je pročitala i uhvatila se za nju kao pijan plota. Misliću o tome sutra. I onda to kad prespava. I onda ja kažem, Bože, pa ti ljudi su toliko nebitni. Ako se taj neko ne predstavi svojim imenom i prezimenom i svojim delom, ko je on da priča o meni, o vama, o bilo kome? Nisi dao uvid u svoj život meni, drugima. Koliko snage treba nekom da sedne na ovu stolicu? Da li ti ljudi uopšte razmišljaju? Da li ti ljudi uopšte razmišljaju da to može da se desi njihovim majkama, njihovim ćerkama, njihovim sestrama, pa i njihovim ženama? Da li su uopšte svesni? Jer dokle god mi iz ove stolice ćutimo, dotle oni sa one strane prave više žrtava. Tako je. Ne treba da ćutimo. I ne treba da nas interesuje. Mislim, mene lično ne interesuje. Ja nisam ovde radi nečijeg sažaljenja. Ja sam došla ovde jer nisam jedina. I nisam usamljena. Ali mnoge se žene plaše. Šta će ko reći? Šta će uraditi? Da ću biti kurva ili ću biti svetica? Ja znam ko sam i šta sam. Ne interesuje. Tako je. I to je najvažnije. Čitajući te komentare na društvenim mrežama, i Slavice, mi smo pronašli jedno otvoreno pismo. To je otvoreno pismo koje nas je negdje dirnulo i potreslo kad smo ga pročitali. Pisale su ga učiteljice Esme Jajše. Prvi put se ovako oglašavamo, želeći da pružimo još jednu malu, ali iskrenu podršku majci naše drage Esme Jajše. Junđu Esma Jajša su bile đaci naše škole, dve lepe školske godine.
Esma je došla u prvom, a Ajša u drugom razredu, negde pred kraj polugodišta. Od samog početka odavale su utisak dobre i lepo vaspitane dece. Bile su svakako drugačije, skromne, nenametljive, uporne, odane, spremne da pomognu da se povuku kad treba, da oproste. Deca koja zrače svetlošću, nesebičnom dobrotom i dirljivom emotivnom zrelošću, plenile su svojim ponašanjem i odnosom prema drugaricama i drugovima. Uvek uredne, negovane, otmenog ponašanja. Blistavog osmeha, vrlo brzo su, baš zbog takvih osobina, postale omiljene među decom, ali i među učiteljima i nastavnicima koji su im predavali. Prvog dana školske godine, u kojoj je trebalo da Ajša pođe u peti, a Esma u četvrti razred, nisu se pojavile u školi. Poslednje što smo čule je da ova besprekorna deca sada žive na nepoznatoj adresi u nepoznatom svetu, uskraćena za ljubav, pažnju i dodir majke, uskraćena za bezbrižno detinjstvo. Takvu sudbinu ne bi smelo da ima ni jedno dete na ovoj planeti. Esma, Ajša i njihov mali brat Tarik žive daleko od svega na što su navikli i što su voleli. Nadali smo se da će se ovaj veliki nesporazum i spor završiti brzo u korist dece, ali sve ovo traje predugo. Od srca želimo da se sve ovo što se dešava porodici završi na najbolji i najbezbolniji način za decu. Iskreno se nadamo da će se uskoro stvoriti uslovi koji će ponovo spojiti majku i decu i da će se njihovi životi vratiti u normalne i mirne tokove. S poštovanjem, učiteljice Esme i Ajše, Vesna Šojić i Mirjana Jovanović-Lazić. Rekli ste mi, Slavice, ako sam ja kriva, ja ću da ispoštam za svoje grehe, moja deca ništa nisu kriva. Da. A kada klonete, što vas digne? Pa ima taj jedan medvedić koga ja nosim. I taj medvedić me digne. Digne me slika, fotografija koja me gleda sa zida. Digne me pomisao na one male ručice što grle najlepše ujutru kad se probude. Digne me svako jutro pomisao da mora svanuti i to jutro kada ću se probuditi pored njih. I svaki put mislim da će to biti ovo sledeće. To me diži. Svako večer legnete sa tim da je možda sutra taj dan, i onda opet uveče da možda sutra taj dan i živite iz dana u dan. Živim od ponedeljka do petka. Vikend kad dođe, vikendom se borim tako što rimam kuću da znam da krećem, verovatno bi je krećila svake druge nedelje. Od ponedeljka do petka sam uvek u nekom ono, može sad da se desi. Ako mi sad jave, ja sad sam spremna. Odoh po njih. I u tom dan za dan nalazite snagu. I tako, kad dođe petak, onda kažem, ja, dobro, sad će vikend. Neka sam se radovala vikendu, sad baš i ne. Nekako mi dugo traje. Ili sanjate? Ja ne sanjam. Zato što spavam po 3-4 sata. Još uvek tako spavate? Još uvek sve vreme tako funkcioniše. I onda nemam valjda vremena za sanjanje. Ali budna sanja. Budna sanja. Čak sam skoro kupila sam ćerkama garderobu neku, iako nisu tu, iako ne znam da li nosi taj broj, ali kupila sam. Zato što sam videla i to me je podsjetilo na njih dve. Da bi to one baš volele da nose. Ne mogu čak adresu ni da dobijem da pošaljem im nešto. A to me drži. Rekli ste mi prošli put da se plašite da će ih pudati. Da. To je po njihovim zakonima dozvoljeno? Po tom narodskom. Mada za njega nikakav zakon ne važi, to je očigledno. Očigledno je on ispunio ono što je rekao na početku. Za mene su Turska i Srbija igralište. Evo, on se igra sa svima nama. Zakoni za njega ne važe. Našao je te rupe ili ljude koji će da ga štite. Nije mi jasno kako ti ljudi ne zdravorazumski kako legnu da spavaju u krevetu. To mi nije jasno.
Znate da Esma i Ajša mogu da na YouTube-u vide ovu emisiju? S obzirom da svaku emisiju su gledale pod... svaku emisiju im je on puštao i objašnjavao njima šta je mama htela da kaže. Ili imate potrebu da mi se obratite kada znate da možda gledaju sad ovo? Pa uvijek imam potrebu. Uvijek imam potrebu da im se obratim sve vreme i... Samo čekam dan da vas vidim i da vas zagrlim i da zaboravim ovaj ružan period, kao da se nikada nije desio. Vi znate da vas mama voli i da sve što radim, radim za vašu dobrobit. Volim vas i ljubim najviše na svetu celu. Još uvek se nadam da imate samo Srbiju da vam pomogne. Pa, samo mi je to ostalo. Ja, kao ljudsko biće, kao građanin, uspela sam da odradim ono što gomila advokata nije uspela. Pravosnažno, sve sam uradila. Znači, ne postoji više jedna instanca za koju mogu da se uhvatim. Ja imam sve papire, ja sam na pravdi Boga u pravu, ja sam na pravdi naroda i pravdi države i zakona u pravu. A neki tamo čovečuljak koji je navodno šef policije u Turskoj zaustavlja razvoj i rast moje dece i mentalno i fizičko. I tako da ja živim u jednoj zoni sumraka, očekujući da mi moja država pomogne. Ili ona druga država. Ali očito, ne znam, Tanja, da li sam sama. Onaj najgori osjećaj kad je čovjek bespomoćan, kad više nema šta. Ne mogu da se razbolim. Ne mogu da odustanem. Ja moram da budem spremna apsolutno svaki radni dan da će meni da jave da su ih našli. Odnosno da su se javili gde su. Mi znamo da su oni u Mersinu. Hvala što ste došli u Život priče ponovo da se ispričamo. Nadamo se da će svaki put se nešto dogodilo posle ove emisije. Tako se nadamo i ovaj put da će se nešto dogoditi i da će se nešto pokrenuti napred. I ja se nadam. Hvala, Slavice. Hvala vam. I treći put je Slavica Burmazović ovde u studiju Život priče ponovila tu njenu rečenicu. Ja nemam nikog. I imam samo Srbiju da mi pomogne. Još uvek se nada da Srbija može da je pomogne. Zvanična presuda turskih organa kaže da žena koju su oteta deca treba da nađe adresu gde se deca nalaze, da obavesti najbližu policijsku stanicu i da onda, samo što ne kažu, sami idete po decu, mada je bilo i takvih predloga. Ovo je žena koja se još uvek boji i drhti kada vidi njegovo ime na displeju i koja kaže osjećam se usamljeno i ne osjećam se kao građanka ove zemlje. Uz nadu će Slavica, jer majke su nadljudi, iskopati nekakvu adresu gde joj se deca nalaze i javiti i ona sama najbližoj policijskoj stanici Turske. Mi znamo da ovu emisiju gledaju i zvanični predstavnici institucija države Republike Srbije. I evo sa ovog mesta i ovom prilikom vas molimo da upotrebite i lične kontakte, i državničke kontakte, i sve što možete, da preko turskih organa se locira ovih troje dece i da se vrate majci u Srbiju, da ih pripadaju. Hvala vam.